Nazvajmo reakciju nekog druga iz škole. Najbolji čak druga. Mudra. Pa ne vidim. Inače, sladite na Twitter nešto. Moći vam bako sigurno i video koju ste gledali. Da vam kažem odmah. Tek ti odmislimo kad ovo, kad ovo krene. Dobrodošli u moj novi video. Ovo je video vezano za jednu dramu, kako da vam kažem, među Arad, Džicu i mene. Lik je došao i još u komentarima, nemam pojma. I tako je smo se posvađali. Što je malo bilo glupo, dobro. I razmišljam da sam s njim distrek, ali to ne želim odmah. Želim malo da prođu stvari, pa ako mi ne super zapomirimo. Da, pa dobro, bit će super. Aj sad da jedan like. Neće mi to like, da. Ti dislike. Bože, kako da taj ti rođeći. Ljudi, mi se vidimo u sledećem klipu. Ja sam Alvin. Ja nisam pisao hit komentare. Co da ti kažem. Ti si prej to rekao, ti si rekao tebe uskoro. Da. Ljudi, mi se imamo sljedeći klip. Da. Ljudi, pati za sve. Imamo da čet istakam tebe. Koji se pravi dva dana. I mislim da će ti se lepo sedeti. Da ćeš povraćaš. Ovih dobrih rima. I da nestane sa YouTube. Tako da, ljudi, mi se imamo sljedeći klip. Nastavno li volio na reakciji na nekog klipa. Ćao.